среда. 27. Ovo je ovdje katastrofa, rekao sam. Jesu počeli da asfaltiraju? Gde, odavde ili od tuda? Od tuda. Dugi svoj. Pa ništa, ja rekao tu asfaltiraju da snimim. Ne, ne, ovde na grubu da ga pripremimo malo. Da ne je toliko za auta, znači. Da, da. Da poslije... Užasno. Ču bude poslije. Gde da ga pripremimo malo. Hajde. Se radi u ovom delu.